Dobar geografski položaj i infrastruktura u opštini Stara Pazova uslov su za razvoj privrede. Prilikom prošlonedeljne posete fabrici Milbauer u industrijskoj zoni, Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, je primetio da je pre nekih 8 godina ovde bila jedna, dve hale, sada čitav industrijski park, industrijski grad u Staroj Pazovi je nikao. Ovde u Staroj Pazovi je bilo nezaposlenih 4570 pre samo 10 godina. Danas je svega 900 ljudi nezaposleno. A osvrćući se na stanje zaposlenosti i zapažanje predsednika države, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je objasnio da od 900 ljudi na birovu veliki je broj socijalno ugroženih koji primaju socijalnu pomoć, a u stalnom radnom odnosu je oko 27.000 građana. Ono što ja volim da koristim, a to je da je 2013. godine 9.500 Staropazovčana bilo u stalnom radnom odnosu, a da je danas broj blizu 27.000 građana naše opštine. To što je nama važno, lokalne samouprave i državi, da ljudi rade, da imaju posao pre svega zbog njih i njihovih porodica, a onda to je sve jedan krug koji se zatvara i punjenjem našeg lokalnog budžeta i da možemo da radimo i stvaramo što udobnije živote za naše građane.